Predstavnik je preko 20 privrednih subjekata iz celog Sremskog okruga je pozdravio predsednik Skupštine opštine Pećinci Nikola Radosavljević, koji im je poželeo uspešan rad. Drago mi je da vas vidim kod nas u gostima, a dobrodošli ste i ako želite da poslujete kod nas. Stav rukovodstva opštine Pećinci je da maksimalno pomaže privredu i iz toga se nadam da će vam i SIEPA i RRA Srem pomoći da lakše poslujete, rekao je Radosavljević. Predstavnici SIEPA su privrednicima predstavili program posticaja koji je u 2013. godini podeljen u tri kategorije. Posticaje namenjene izvoznicima, posticaje namenjene izvoznicima početnicima i posticaje za poslovna udruženja. Maksimalan iznos posticajnih sredstava koje u ovoj godini može da ostvari pojedinačni izvoznik je 3 miliona dinara. Maksimalan posticaj po korisniku sredstva za izvoznike početnike je 2 miliona dinara, a poslovna udruženja mogu da dobiju podsticajna sredstva do iznosa od 20 miliona dinara po udruženju. Po rečima savjetnice za promociju izvoza u SIEPA Mirjane Aleksić, ukupan budžet za ovu godinu iznosi 110 miliona dinara. Program funkcioniše na principu refundacije sredstava za opravdane aktivnosti u iznosu od 50 do 75% troškova, a privrednici mogu da apliciraju za sredstva do 26. aprila. Tanja Mijajlović, saradnik za mala i srednja preduzeća u RRA Srem, kaže da ovo nije kraj podrške malim i srednjim preduzećima u Sremu. Nama je cilj da budemo spona između državnog i privatnog sektora. I ove godine će biti raspisano dosta javnih poziva i zainteresovana preduzeća će imati priliku da se kroz naše promocije i kroz direktne kontakte sa nama upoznaju sa tim programima kako bi uspešno aplicirali za sredstva, rekla nam je Tanja Mijajlović.